Igrač srpske ekipe će igrati za Fnatic. Mr. Vince kupuje kuće za sve. Kako direktori gaming kompanije misle da se rešavaju problemi i za kraj ispunjamo želje publike. Jedna poznata želja publike jeste da... Čuju pesmu koja kreće Sleteo sam ti u snove. Leksa je sinoć bio u provodu, tako da razumite ga. I dalje se nije otreznio. Utorkom. Pa dobro. To ti je kad radiš u e-sportu. Svako večer možeš... Ne, niko nigde ne zove. Pa da, osnova toga svega je da imaš drugare, mislim. Izvini. Ne, dalje znam. Opšte je poznato da Fnatic traži zamenu za Reklesa, koji će se u narednim sezonama prebaciti na poziciju suporta. Ako su glasine tačne, Fnatic je blizu rukovanja sa Noom, AD Carry igračem iz srpske ekipe Zero Tenesti, koja igra u Poljskoj ligi, gde zapravo igraju Korejci. Mislim da nikad nisam video bolji opis Ultra lige nego u ovoj jednoj rečenici. Mislim, da. Ali u suštini, ovo je ogromna vest i generalno Noa umesto Reklesa može dosta znači, mislim, ja ovo pričam iz perspektive navijača Fanatika, da se razumemo odmah, ja sam, nisam kao vi, ono kao Mad Lions se uzdiže, ajmo sad svi za Mad Lions, za G2 se uzdiže, ajmo sad za G2, molim, lepo. Ja se prozvano. I treba da se osjećaju, svi treba da se osjećaju prozvano, jedina evropska ekipa koja zaslužuje respekt, Fanatik. Druže, ali ti me mešaš babi i žabe tu, ne mogu ja da navijam za Korejce da pišem T1 na ruci kao mentolčina ako ima evropska ekipa, moram da navijam za svoje. Ljubav za moju braću Mad Lions, ali tako ljubav? Da. To je to, kao kad ono, Partizan igra, Zvezda igra, nebitno za koga navijaš kad igraju, pa ti drugog naravno ćeš navijaš za svoje. Fakt. Ti si mental iz Pančeva, ono. A da. Da. Inače, Noa je jedan od perspektivnijih AD Carry igrača u Evropi, od kada je završen uvod carina i plaćen PDV, a većinu svoje karijere pre Nula Tenestija je proveo u KT Roster Akademiji ili na klupi iste ekipe. Inače, u ovim vestima nećemo imati Kanter, zato što se Šangaj vratio pisanju... Yeah! Da, Bože! Tata, volite! Bravo, Šangaj! Zato što se Šangaj vratio pisanju GGA, ali samo da znate, počeo je ono major u Parizu, poslednji major CSGO, a nebitno. Nebitna informacija, skoro zdravo. Da, isto kao Valorant. To posljedica. I kako ga je? Parovuko, onako. Ne, kao kad već njega su izostavili i tebi. Ne, ima jedan veliki prijatelj, tako da primit ću metak za njega, ako će njemu biti lakše. Ajde, reci nešto tu. To je posljednji, jel tako? Neće više sledeći, onaj naš u... Sledeći je u CS dvojci. Koji će biti u Beogradu. Nemoj da otkrivaš te stvari. MSI se zakuvava, a naše ekipe se hlade. Okej, da, ovo je dobar opis. G2 je u meču koji je otvorio grupnu Swiss fazu. Jel se Šangaj zna šta je grupna Swiss faza? Definitivno nije ovo što mi gledamo. To ti je grupna faza. Ja mislim da se odavljali elimination bracket. Upravo tako. G2 je izgubio od Gen.G-a 3-1, a T1 je nakon toga, eto danas, nakon što, pre nego što smo snimali GG, samo smo gledali kako T1 gazi Mad Lions-e. Ali znate kako kažu, ako želite da osvojite, morate da pobedite sve. Imali smo dug radni dan od jedno 3 sata, tako da razumite momci što se ovako ponašaju. Svakako ćemo vidjeti naše ekipe u nastavku takmičenja, samo kroz gubitnički baraž gde će imati priliku da se vrate u trku za trofej MSI šampiona, makar jedna od te dve ekipe. Ne pričamo toliko često o youtuberima, ali MrBeast nekad prosto preuzme naslove. Izlečio je slepe, izlečio je gluve, podelio je milione dolara. Ovde postoji neka porodica logija. Što se nasmeo kad si rekao izlečio je gluve? A sada je odlučio da kupi jedan deo grada. Dobro, deo grada zvuči previše popezno. Kupio je par kuća u naselju, ali ajde. Uglavnom, MrBeast je još 2020. započeo svoju avanturu u tom kraju i do sada je kupio 5-6 kuća. Preostala je jedna porodica koja čeka da im deca završe školu pa da mu unovče svoj dom za više miliona dolara. Iskreno, stonk za njega. A stonk si za njega? Realno. On je, fascinantno mi je to da im je dao da sačekaju da ovi završe školu. Pa dobro, fino. MrBeast je samo najbolji čovek na svetu, mnogo je gotivan, ja obožavam MrBeast. Znaš kako bi ja bio dobar čovek na svetu s toliko para? Ti bih istarao iz kuće. Ja bi im davo pare, samo ovako, ne bi im kupovao kuću. Ali ti moraš da razumeš da on sve pare koje on zaradi, on uloži u klip. Mnogo gledaš, brate, Instagram, Reelseve i na TikToku. To su isečci iz podcastova, da se razumemo. Ko ima brown black? Eee,
Glavni razlog za ovaj shopping je zapravo njegova želja da dobar deo njegovih zaposlenih svi žive zajedno, odnosno da se ne lažemo da imaju najjače LAN party ikada. Ali sa tim delom se slažem. Najjači LAN party. Šta mislite da svi iz Fortune žive zajedno? To je bio haos. Ja mislim da... Žena bi me ostavila. Ne za Ogija, nego zbog Ogija. Unity izgubio dodir sa realnošću, ovako glasi tweet menadžerki Ubisofta Mirande Du, ali ovo je tužna vest, koja je nepuna 3 sata nakon ovog tweeta dobila otkaz. Da, Unity, fantastična firma. Realno bez konteksta i ajde da prođe. Samo što ovaj tweet je bio odgovor na prvobitnu objavu jednog od direktora koji je napisao sledeće. Pa sad ovo, ovo je najčešća stvar koju sam čuo danas. Da bih lakše putovao na posao, ja iznajmljujem još jedan stan u San Francisco koji je bliži kancelariji. Možda bismo svi trebali da uradimo ovo kako bismo lakše se vratili u kancelariju. Najjači lik na svetu. Koja boja tvoje Lamborghini? Koja boja tvoje Bugatti? Moj brat. Pa da, još jednu kuću da iznimimo. Trebalo bi da u ovu zgradu preko puta Fortune da kažemo dajte na jedno 6-7 stanova, nas ima tu manje u firmi, brati, sve naše. Ne, bi ti ja živjeli zajedno? Ne. Ali bi živjeli jedan pored drugog. Ja mislim da bi živao, znači svi bi našli s kim... To bi zaključao na vrata konstantno. Da, i ne bih ja imao ključ, nego bi me zaključali Šangaj, bi me pustao i pušta kad prava dođem na kast. Kao je sad možeš napolje. Nek si gori stan. Samo Ogi može da spasi, ja mogu da dobijem ključ, neka, Bato, ja ću da skačem sa četvrtog, razvukli su vatrogasci dole ono. Miranda dalje objašnjava da kada bi to uradila, to bi je koštalo preko 75% ukupne godišnje zarade. By the way, otpuštena je tačno manje od mesec dana pre nego što bi dobila dodatne benefite poput akcija kompanije, penzionog fonda i tako dalje. Iskreno, mi smo ovde na Mirandinoj strani, svi sam Ogi. Ne, ja jesam na Mirandinoj strani. Ali upravo je žene. Naravno da jeste! Kako lik može da bude u pravu? Na šta je fora? Što, realno je u pravu u smislu da 75% zarade ode na to. Ti u Beogradu da iznajmiš stan, koliko god para da primaš dok platiš troška, dok platiš hranu, ovo ono. Ode ti 75%. 75%. Mislim... Ne znam, ja živim u Panču. Ok, prelazimo na YouTube komentar gde Deadlik0 kaže i Ogi i Lexa sledeći put Šangaj out. Moram da te ispravim. Derilko. Derilko. Ma neka bude de p***ko, idemo dalje. Ajde, što sam ga zove? Izvini, brati, izvini. Derilko. Ovo je, brati, pohvala. Iskreno. Nisam naviko da nas hvale ljudi, brati. Iskreno, da. Mislim, ja ovo smatram uspehom. Prvo našim, a zatim Fortune. Jel se, mogu da kontaktiram režiju u ovom trenutku i da pitam jedno pitanje? Ajde. Hvala. Ok, to je bilo to za ovu epizodu GG-a. Ja se nadam da ste uživali, pošto ja sigurno nisam. Mi se vidimo sledeće nedelje. Ćao!